Najavili smo da ćemo danas govoriti o ženskim i muškim motivima za kontakt sa suprotnim polom. Većina muškaraca želi da upozna ženu zato što veruje da će seks sa ženom biti uzbudljiviji od masturbiranja, što se obično pokaže kao pogrešno uverenje. Također rekli smo da je seks obično manje kvaliteta nego što se očekivalo i da dolazi sa cenom, tako da veliki broj muškaraca kad uporedi kvalitet seksa i šta sve moraju da podnesu zbog njega, odluči da ostane single do kraja života. S druge strane, žene imaju motiv da upoznaju muškarce jer je danas socijalno neprihvatljivo biti single. Bez muškarca ne možete da izazovete zavis kod svojih prijateljica. Ne možete da zakačite fotku poklona za dan zaljubljenih, ne možete da zakačite sliku kako nekog vodite za ruku dok vas on fotografiše s leđa i što je najvažnije, bez muškarca nema venčanja i snova. Postoji veliki broj razloga zašto žene žele da se udaju. Pomenuto venčanje i snova, ka kome su usmeravane od ranog detinjstva, uglavnom preko Disneyevih filmova, u kojima svi žive srećno do kraja života tek nakon što se udaju. Onda je potrebno da neko bude kriv što je život nije kao iz bajke, da nekome zvocuju kako su muževi njenih drugarica sposobniji i uspešniji, nemojte da se opterećujete time, njene drugarice to isto govore svojim muževima jer tuđi muž je uvek bolji. Također potrebna je vaša fizička snaga da pomerete nameštaj po kući, da vučete šta se treba. Potrebni ste zbog dece, ne u smislu da ne može da ih ima bez vas, nego da neko plaća letovanje i zimovanja, časove klavira, francuskog, da bude kriv ukoliko dete postane kreten, dok ako bude dobro dete, onda samo ne treba da se mešate u njen uspešni vaspitni projekat. S druge strane, to što ne mogu da imaju dete bez žene, većini muškaraca je jedini motiv za brak. Naši preci su imali više razloga. Trebalo je da im neko čisti, pere, kuva, pa otprilike tu se iscrpljuje spisak koristi koje imate od žene u kući, ali našim precima je taj kratak spisak bio veoma problematičan. Nama je danas lako jer sve može da se plati. Vrlo je lako uključiti veš mašinu i sušilicu, kupujete samo garderobu koja ne mora da se pegla ili vas prosto nije briga kako izgledate. Za hranu je još jednostavnije, sve ima, možete čak da kupujete i posuđe za jednokratnu upotrebu, tako da ne morate ni sudove da perete i onda praktično morate da imate samo 3-4 čaše u kući, da iznesete kad vam prvi put dođe neko pred kim ne smete odmah da pokažete kakvi ste. Prašina može da bude problem ukoliko ne shvatite da 3 dana nakon čišćenja stan isto izgleda bilo da ste ga čistili pre 2 dana ili pre 2 meseca. Ako vam baš smeta, uvek možete da platite ženu da dođe jednom nedeljno da to sredi. Sad, mnogi će reći da, ali takve aranžmani za samostalan život su prilično skupi. Da vam kažem nešto. Koliko god da su skupi, rođena žena je skuplja. Osim toga, od vas kao muškarca se zahteva da zarađujete onoliko koliko vam je potrebno za život. To znači da se šaman budži nakon posla, a ne umesto posla, osim ako ne radite u državnoj firmi, onda može i u radno vreme. Ne zaboravite da kliknete na subscribe da biste bili u toku sa novim videima i proverite stranicu Ivan Draizel Stand Up na Facebooku.